Kao i za sve, dakle to je jedan sveobuhvatni proces, dosta trotoara je već urađeno, sami ste svedoci. Puno projekata postoji, konkretno kad pričali smo već jednom za ulicu Ćirila i Metodija, nismo mi radili projekat, ali je projekat urađen. Ima projekata koje smo mi radili, koje trenutno radimo, dakle maltene mislim da smo pokrili jedan dobar deo užeg i šire gradskog jezgra, projekt dokumentacije kada je pitanje kada su pitanje uređenje kada je pitanje uređenje trotoara. Kada će u kom obimu biti finansiranje, odnosno sama realizacija investicija, naravno, biće, vidjet ćemo kada dođe na red budžet grada i sredstva koje se daje za investicije, ali svake godine, kažem, u dve do tri ulice se uređuju trotoari i mislim da takva dinamika je dobra, da je dosta kvalitet, odnosno pre svega bezbednost pešačkog saobraćaja poboljšana i da ćemo sa time nastaviti i naredne godine. Ali ono što je još bitnije, da kad trotoari budu uređeni, da služe za kretanje pešaka, a ne za parkiranje ili ono što obično mi koristimo. Ma ne samo na trotoarima, parkira se i na zelenim površinama, što treba bude posao i komunalnih inspektora. Nama je da obezbedimo naravno uslove da peški saobraćaj bude bezbedan i funkcionalan, a sve ostalo naravno na drugim organima.